navija. Hej, Balkanija, gosti su ludilo, skupi od Bugatija. Ovo je špica, da, za emisija, da. A niđe show već 15 godina. Ovu pesmu peja, da, da i rovi sna, da. A na kitara, da, nije Vasko Žaba, da. Zavole ti Bravo! Bravo Marija! Ajde upadaj! Pametna i luda! Zvučiš kao sedja! Što kaže moja? Kada ovako zvučiš pred nas ovdje 30-a, kako je to na pred 30.000 ljudi? Hvala. Pa nešto je, hvala. Ljudi, ovo se žena daje 250%, te je zaslužila. Još jedan aplauz, dakle, vidjeli ste, Marija Šerifović, Vojana Delković, Anja Kužeć i Valentina Kuzmarović. Večeras, moji gosti,
Mnogo volite da ih gledate, stvarno, baš ste popularni vaša emisija. Ne znam koji gledani imiš, kako to znaš? Pa ne, moram reći da ste gledani nešto malo. Malo vas je više, ja sam sam. Evo, sad ćemo da te poguramo. Mi smo došli kod tebe da poguramo. Da poguramo u plavu gore da ide nam. To, da. Dobro, Marija je mentor, član žirija i mentor mnogima u Zvezdama Grande i naravno vokalni solista. Slobodno vreme. Slobodno vreme. Kad nisi ovamo, da? Da. Vojan Nedeljković nekada je bio moj idol, posle se prodao narodnjacima za pare. Pa de para, tu sam ja. A stvarno sam, da si stvarno uticao baš dosta na moje... Pa sećam se tih uticaja nekoliko puta, nije bilo strašno, ali ti se svidalo. Na neki način. Bilo lepo, hvala. Znaš lepo uticao na me? Uticao si na još neke, na primjer, ja sam na Sanju Kužetu uticao. Bravo. Da. Je tako, Sanja? Tako je, Ognjene. A kako? Tu se malo ne slažemo. Ja tvrdim da je bilo ovako. To malo se poklope kockice, pa se desi neko čudo. Pa na televiziji je potrebno čudo. Meni se ono desilo. Kad sam prvi put kročila u tvoj studio... Izvinite, o čemu pričam? Pa evo, kada sam ja prvi put kao gost kročila u tvoj studio... U moj jutarnji program pre 21 godine. Bile su na autokomandi izrovarene sve ulice, pa si ti malo zakasnio na posao, pa su meni dragi kolege samo okačile bubicu i rekli, jer možeš ti da zameniš Ognja? Kažem, ali ja sam gost. Pa nema veze, ti samo malo nešto pričaj, dok on ne stigne, sad će on. I tako se čudo desilo, ja sam se tu odlično snašla. Ti si mi bio do života zahvalan za to što sam te spasila. Tačno, tačno. A ti posle što si preko mene ušao u televiziju, nikad se zahvala, nigde nisi, nigde čuo, nisam. Hvala Ognjenu što sam u studiju, kod njega barem, evo. Nije tačno. Ona meni na svakom snimanju Zvezda Granda kaže. Na početku, to pre najave. Pre najave. E, hvala ti, kaže Ognjene, pre sponzora. Hvala ti, Ognjene, evo ja sam tu. I tako već 10 godina. Ili jadniče, vide sam ja, vide si ti sad. Dobro, ima i ta opcija. Pa dobro, posle te zamenio Vojana Deljkovića, ovi narodnjaci lepo platili, ja stvarno ne mogu sad šta. To je život, to nije reklama. I Valentina Kuzmanović, devojka koja je učestvovala, znači, pretprošla, tako. Pretprošla sezona Zvezda Granda. Tako, Marija ti je bila mentor, bila si treći. Da. Pa da si iz Bosne bila bi prva, realno. Pa ne, pa je najbolje plasirani iz Srbije člače. Ja moram da se umešam, ti si, Valentina je tada imala skoro 80.000 glasova i ovo je ujedno i apel, dakle, na sve ljude iz naše zemlje, dakle, glasajte, jer evo jedan primer, da može da se glasa i falilo je malo za pobedu, da se pobeda dogodi kandidatu iz Srbije nakon toliko godina. Što da se razume, meni to ne smeta, naravno. Natalitet ne može već da postigne za novog pobednika. Tako je, da. Svi su pobedili koji su učestvili. Ali evo samo još jednu stvar da kažem, zašto Valentina? Ova trojka je logična, ali Valentina zato što ja odgovorno tvrdim da kada je pop muzika u pitanju, ja sedim u Zvezdama Granda od 2014. Bolja pop pevačica se nije pojavila. Aha, pa jesi ti nastavljaš u tom pop smeru. Ja sam te čuo malo na probi, pevaćeš malo live. Večeras, kao što ste vidjeli i čuli na početku, Marijin Ben je tu, ovo je sve uživo, znači imat ćete tu priliku i čas da prisustuje Marijinom koncertu, a da ne platite ulaz. Znači, plaćate ono, ni pretplatu. Ovo je baš ono, sreća. Pa mislim, ja, da. Tako da i Valentina će pevati. E sad, kako izgleda tvoja karijera? Jesi se, je li daš u pop smeru ili šta? Pa u pop smeru. Generalno volim i stranu muziku, pošto sam počela sa stranom muzikom i etno muziku, tako da ići ću u pop pravcu, ne bih sad nešto da... Dobro, je sad malo teže kad više nisi jednom nedelju na TV-u, malo je teže, ili da? Pa jeste, jeste malo, ali... Borba. Dobro, ćeš joj pomagati, Marija, sad i mimo. Pa ja sam tu, mislim, generalno, za one koji su bili najposlušniji, oni su najdalje i dogurali. I za sve njih sam tu i sada i tada i za uvek, dokle god su to neki normalni, dobri, posvećeni ljudi i to je to. A ti si izazvala... A ima i neposlušnih, naravno, sa kojima i nemam kontakt, ali nije ni važno. Da, izazvala si veliku pažnju posljednjim singlom. Dobar vam dan. Da, dobar vam dan. Negde si prenela poruku, vidim da ljudi pričaju. Pa dobro, ja nisam, publika mi je mogla da primeti da ja nisam uopšte išla po emisijama i komentarisala pesmu, niti je pevala nigde, niti bilo što, zato što zaista smatram da ukoliko nije shvaćena poruka nakon spota, teksta i svega što smo želeli da kažemo, zaista nema potrebe da bilo kome ko je glup, dodatno objašnjavam zašto su to uradili, zašto to kao tako postoji. Niti je to sad neka pesma koju će svi pevati, niti mogu da je pevaju, to je pesma koja ima ulogu, poentu, cilj za života moga, a onda se nadam i za života
tuđih, nečih potomaka i tako dalje. Da, pa prenala se nešto što masovno muči ljudi, još naročito, evo, mislim, ako si javna ličnost danas, koliko si izložen svemu i svačemu i koliko mogu da se... Dobro, ima previše ozbiljnih tema, da me ne shvatiš pogrešno, nije ni vreme ni mesto da sada otvaramo te teške teme, ali sam izuzetno ponosna na moju publiku i na sve ljude koji su me razumeli. Da, ali malo je lična priča. Možda pomalo, možda pomalo, zato što ne mogu da kažem da je lična, imajući u vidu tematiku koju smo obrađivali, ali sigurno je da ima, naravno, nečeg ličnog. Dobro, lepo. Vojo, ti si se, eto, kaže, bio si moj idol, bio si rock'n'roll novinar, voditelj, ovo ono, ali stvarno... I pop. I pop. I pop novinar i propade, da. I sve sam bio u istom trenutku. A sad si se negdje našao neki mir malo i na radiju, dobro, naravno, Zvezdama grada. Pa na radiju sam ja već 37 godina, na televiziji. 7 godina na radiju. Imao si pauze neke? Ne, imao sam pauze ono kad sam bio na moru, ali sam počeo pre 37 godina na studiju B, pa bilo neki pauze, ali smo pravili radio Pingvin, pa je bio radio Naksi, pa tako dalje, tako da, a 35 godina ove godine stavim jedan mali jubilej, 35 godina televizije i želim svima sreću novu godinu, vidimo ovo jelke, dalje sija, ne znam da li... Do januara, kraja! Do kraja januara! A ja sam furao i do kineske, ne znam kad je februar, ali ovo sam ne ima 10 dana, ima tako nešto. Tako, da. Godina zec. Je li ovo godina zec? Ja sam zec. Good luck. Pa nešto sam pročito da ništa specijalno. Ove godine? Da, iako ovo godina zeca po kineskom, ja sam zec po kineskom, a i po seksualnom. Dobro. Tako da, ništa kao nešto ću se preispitivati, Bože moj, nešto. Kad si se preraspitao? Pa ne, već mi iskočilo je bilo, ja sam izračao, to je prosti kineski, na 12 godina je zec, mislim, svaki 12 godina je zec i sad kao kad ti dođe u 12 godina ima... Ne, ja sam svinja. Juj, ja sam svinja, pa da, mi smo vršnjakinje. Pa da, mi smo... Kažem da. Jes, jesam. Dobro, Vojo, šta će mi s ovim svinjama večera, šta si ti, Vojo? Šta si ti, Vojo? Ja sam sve. Pa šta si po kineskom? Ne, nisam čitao, ne znam. Ne znam šta si po kineskom. Koje si godište? Pa ti si zec, bre. Jesam ja zec. Jesi 12 godina mlađe od me? 12 mlađe od tebe, da, 63. Ti si zec. Isto. Znači, dva zeca i dve svinje. Dva zeca i dve svinje. Pa koja si ti godišta? 2001. Šta sam? 2001. To ne računa kineski, to ne računa po 2001. Posle 2001. pokvario se stari taj. Gregorijansko kineski. Ma ti još ne znaš ni šta si, sama sa sobom. A ne u... A kamo li kinezi da znaš. Kamo li kinezi, da. Da. Ali uglavnom dobro, ovde ti je lepo, lepo to vodiš, lepo. Upoznao sam tvoju koleginicu Sanju pre, evo sad će biti 10 godina kako radimo. Mario sam upoznao pre 22 godine, rekao mi je Vlajko iz Neveni beba, ima bre jedna mala luda, ovde je jedna, ona Vericina čerka. Kažem, koja bre Verica? Šrifovićka, kažem. Pa šta s njom? Pa kaže, pevala sam svađama, kaže, tri puta već na probi. Ko je bude kona? Kaže, ma Marija, ona kaže, iz Kragujevca. E to je trikadur? Trikadur. Da. Ja kažem, kako bre, pa kaže, ne može, znaš kakav je Milan? Fiu, svi, oni ko ajde, oni tebi nju jedo, ubijaju, a ona ne da na sebe. Bila je drugi ili treći srednje je bila. I ona u emisiji peva i sad žiri i sve, i ona peva i ubi dete. Tada, to vreme ubi dete, ali ono strašno. I oni kao da prođe, ne, kaže, nećemo moći mi s ovom da radimo, ona je svoja. Ali vidi ti jednu putanju, znači od učesnika u tipa trikaduru, sada je u žiriju najpopularnije. I ne najpopularnije, nego najpopularnije pevačica na Balkanu. Između ostalog pop muzici, tako da. Hvala, hvala. Pa to je tako, lutko moja, i ja sam ponosan na to. Da. Okej, sam je čuo ovo, dobar vam dan, ja sam je odmah šibnuo, rekao, šta je bro, ovo što žena uradi, rekao, da li moguće je to uradi. Kako smo se svi nekako umrežili večeras, pa ja ovo... Pa takav je posao, šta da radimo. Pa eto, vidiš, i što se... Vidiš, eto, Marina putanja, vrlo zanimljivo, Voja priča... Pa moram se to da kažem za ljude koji ne znaju, čisto da napravimo malu onako kao... Da sam bila problem u startu! Bila je problem u startu, ne? Dar, moram ćemo vidjeti taj neki video iz tog vremena, što da ne? I ti si, evo, spominjali smo tebe lica Draganu, ko serijenu si ti uveo u taj televizije. Pa Dragana je bila sa mnom u spotu kod nekog Jelate Radonjića, pevali smo zajedno Vujke, ja i ona, onda sam ja odveo na festivalu Panču, brzo pričam da ti ne bi trošio vreme, prešla je posle na sport klub, sa sport kluba prešla na RTS i sve ostalo istorija. Dragana živa bila, volimo. Tako, evo, kao ja Sanju, to je ta priča. I sad, Valentinu Marija, znači... Da. Pa ne znam. Ne znam kakve hronologije događaja bila. Nemam pojma, Sanja... Nismo bili u spotu, ali smo se družili u studiju. Mi smo odmah počeli da radimo, mi nismo gubili vreme. Nema tu kod nas to, bucaranje, Pančevo, jedna televije, spotu. Pa dobro, ja sam starija, ja sam druga generacija, pa ne, ovo je drugačije. Sanja, tebi je ovde potpuno okej?
pronašla si se. Pa zaista, već posle prve sezone, nekako kad su stigli rezultati i prve neke pozitivne kritike na naš rad, odmah sam znala da smo na pravom putu. Pa kada je u pitanju ova statistika, ja bih se Voj obratila, on nekako to ima te tabela Excel u glavi, on to tačno zna. Nama je sad se završava 10. sezona, 2013. smo počeli, to je meni 10, a njoj jedna manja jer je bila na trudičkom. Ali u septembru će biti ove godine punih 10 godina. Da, kako se znamo, a bit će, ako Bog da je 11. sezona. Tako da, bila je mala, još jedna pitala kako čeka Voj, o svem ja da pričam. Da, izvršio je on jedan uticaj, ali profesionalni, malo da uozbiljim. Zaista smo se od prvog trenutka malo poklopili tu, nema šta. Možda čak bolje, malo nekako. Bolje nego što ste stigli. Ima Voja neku foru. Ne znam, ne znam. Ja ne znam da šta, otkrivam tajne ove za snimanja. Voja, znači Vojo, ja ti sad još više poštujem. I ja tebe. Ok, odmah idemo na prvu rubriku koja zove Intimne kuglice. Ajde. Znači, sami sebi, sami sebi. Sami sebima, dite kuglice. Sam pao, sami ste uzimate kuglice, stavljate kuglice u ruku i... Ostavljam ti ovu. Uzmice učinim, kao da neki mali lopak. Sad će se s tvoje leve strane pojaviti pitanje. Tako je, koja mogu da ti zapadnu, a ti ćeš da izvučeš jednu kuglicu. Pa ćemo da vidimo koji je broj. Sada, da izvučem. Nerviranje, žurka, božanstvo ili razočaranje? To su kako se samo zove. To ne smem da gledam, jel? Nema, možeš, svakako od 1 do 4. Broj 4. Broj 4, aha. Koja je osoba sa domaće javne scene koju si obožavala, ali kada si upoznala, skroz si se razočarala? Pa nemam, mislim, iskreno govorim, nemam neka ozbiljna, duboka prijateljstva na estradi, zato što sam gotovo sigurna negdje da tu uvek može da dođe do nekakvih problema. Moj krug čini ono... četvoro, petoro ljudi, tako je već punih 20 godina, ali istovremeno sve svoje kolege poštujem, sa svima imam fantastičan odnos, ali sada da se nešto mi družimo, letujemo, ovo ili ono, stvarno ne. A si se razočarala? I ne voliš da upoznaš nove ljude. I ne volim da upoznaš. A si se razočarala od nekog idola iz radosti? Jesam, ali to ne mogu da ti kažem. Ne mogu da ti kažem zato što mi je baš strašno. Baš onako trauma. E, ali bilo ono iz kontra da ti neko nije... Ali ima veze i dalje volim tu osobu. Ali ti neko nije bio gotivan pa si ga zavolela. Pa to sigurno, pa to je slučaj sa mnom. Aha, misliš kod drugih ljudi. Tako je. Okej, daj Voji sad ovo. Za Voju. Daj čeka Voji. Najstariji večeras u studiju, aj šire. Aj šire. E, da vidimo šta može biti. Tajna, skrivena kamera, ego ili lapsus? I sad ja da izvučem nešto. Tako je. Evo, izvukao sam... Koji broj? Trojku. Trojku. Ego. Ego. Navedi jednog člana žirije iz svih serijala koga je pucala Sueta više od ostalih. Pa neće reći. Pa čekaj da... Ili ko ima onako najveći ego? Neće reći. Pa nije, ne znam što, ne bih volao da stvaram neke krvave odnose kad dođem na sledeće snimanje, da mi neko stavi strelicu na stolicu, ali pa pokušavam. Pa znaš šta, kod svih je izražen manje ili više, mislim, to nema laži, nema prevare, ali ne toliko u početku, nego kasnije kad se bore oko svojih kandidata, i, šta ja znam, pa bilo je, mislim, kako, ima sad neki koji nisu tu među živima više, pa je malo bez veze da pričamo, a bili su živiju, ali bilo je svega, bilo je tu teških reči. Mislim da je bilo zanimljivije da se pustilo ono što nije išlo u program, nego što je išlo. Tada bi se išlo i u policiju. Šta pričaš? Šta je bilo boliterica? Hoćeš da nam ode stanje? Daj, nešto, stvarno što. Sad je prošlo. Možemo reći da je laž. A šta je bilo za policiju? Se je stvarno tuko neko? Ne, nije, ne, to ne. Ja nisam. Neko se tuko. Neko se tuko, nije Marija. Koliko člana ostaje? Nije, fizičkih obračuna nije bilo daleko toga, jer onda mi mogli da radimo više. Da, ali letali su predmeti malo. Ali je, bilo je tu sveske, hartije olovaka. Pa znaš kako, u ovom poslu ne možeš da nemaš ego. I jednostavno... Oto uspešni ljudi, mislim. Pa da, i onda tu ako neko... Ako je takmičenje. Da, i pogotovo ako krene tu varničenje na temu tipa šta ko zna, ne zna, kako je, ko koga pripremi, izabra dobre pesme i tako dalje. Jer ja se nalazim... Ko ima diplomu, ko ne. Ko ima diplomu, ko nema diplomu, ko je završio note. I ja tamo sve čujem, jer ja sam ono prostor u backstage-u iza i tamo se čuje, jer oni vrlo kakofonično govore, po njih troje, četvora u glas. I onda neki put oni ne čuju šta je jedan neko drugo rekao, što ispane dobro. Svako sluša sebe. Lepo si objasnio, otkriva si neku polu tajnu, što je vrlo zanimljivo. Da, na granici onoga profesionalnosti. Okej. Sanja, da vidimo šta tebi može da zapadne. Frajeri, mangup,
gospođa ili tinejdžer. A, baš neki lep miks. Da. Pa evo, ova tinejdžerka ide u skladu sa mnom, totalno. Navedi najluđu stvar koju si priredila roditeljima kao tinejdžerka. Si bila nemirna. Pa neke male bele laži, da kažem da sam na tački A, da sam otišla malo do tačke B, vratila se, ali to je skroz u tom uzrastu bilo prihvatljivo. To je što radimo svi. Tako je. I danas je neko drugo vreme postoje ono da vas prate, ti se tići, smrtići i sve ostalo, hvala Bogu, tada nije bilo. Što ti ne radiš svom detetu? Pa nema majka koja to ne radi, bar ono prvi, drugi razred. Posle toga oni to prerastu. Šta si uradio, do tada uradio si, posle ili mu veruješ ili mu ne veruješ. Ali sve dok je to belo, te laži bezazleno, mislim da to najgore što ti predvidio me da si rekla da si tipa non vero da bila sam zela menca. Ali ti ne znaš kakva je moja vera. Za to, pa ja da dve nedelje ne bih vera izašla. Vera kao majka ili vera kao religija? Moja majka vera. Aha, okej, okay, rekao sam kakva je moja vera, ne znam koja to je, ne bi ulazi u vero. I za to, bilo dve nedelje, nema ništa. E, ja sam tako jednom izašla u grad i doduše nisam pravila probleme i belaje kao dete. Bila sam u nekom klubiću, neka diskotekica, nešto, ja sam sad rekla 12, i zvoni telefon, to neki podrum, ne javljam se, ja nema dometa, nema ništa. Lepo Verica u pidžami obukla bade mantil, došla i našla me u bade mantilu. I sena je. Posle, ništa, ne, cika vriska i dukla me za uši i odnala me kući. I zato je očela, tako da to ima sve svoje. Verovatno od tad nosim traumu da nikada, više nikada nigde ne zakasnim. Da, to je tačno. Znači, a ono kad te majka, kad ono kad se otvori, kad si zakasna, veliš mami, je to zove veroispovest. Kad zakasniš, pa već, ne, pa ti već radi ovako, ti svesno kasniš i lažeš i mažeš i ja to sad već vidim i kod mog starijeg sina. Ali to je, dobro, nije kroz u redu, da. Ali dobro je da ja znam, a da on misli da ja možda ne znam i tako se to progura i idemo sljedeće lekcije i sljedeće lekcije, ali dobro. Znaš šta, klinci ovi te ne gledaju, moj sin neće gledati ovu emisiju, tako da neće. Okej, dobro. Dobri smo. Znači, ovo pričam što hoće. Okay. Valentine, da vidimo šta tebi može da zapadne. Koliko puta te tukla Marija na probama? Ljubav, mentor, grand ili poklon? Zašto imaš tik kad prođeš pored Marije? Zašto se sklanjaš na drugu stranu? Koji je broj, da vidimo? Četiri. Četiri. Poklon? Da. Ovo je lako. Najskupi poklon koji si dobila i od koga? Do sada. Pa mlada je. Pa ajde onda tri. Bolje pitanje tri. E pa može. Navedi najlepšu i manje lepu stvar koju si dobila svojim učešćem u serijalu Zvezde Granda. Kako ponovim? Najlepše i onu najlepšu i onu manje lepu stvar. Stranu, da tako kažem. Najlepše je to što mi je Marija bila mentor. A to je ujedno i najgore. Nije. Iskreno, meni je bilo fantastično sa Marijom. Najgore? Pa da, ona manje lepa, ne najgore. Pa manje lepo. Nije mi ništa. Počne ti zavidi neki u Kruševcu. Ne, kod mene, ne. Ona nije imala loše iskustva, stvarno nije imala loše iskustva. Meni je super bilo. Bila najbolje. Nije imala loše komentara, ništa. Pa desi se, ali ništa to, ništa preterano. Više je imalo pozitivnih komentara. Njen tok je bilo, sve je bilo super, stvarno, pa ja bih rekla. Znači, Marija je najlepša stvar. Naravno. Bravo, hvala lepa, hvala, ajde, odgovorili ste to.